Čarnojevićeva ulica u Nišu izgleda ovako nakon velike kiše. I tako je već godinama. Sem što ne mogu da prođu, već moraju da idu okolo kako bi ušli u zgradu ili izašli iz nje, stanari imaju još jednu muku. Voda se sliva u njihov podrum. Znači, kada je Čarnojevićeva ulica odrađena, podignut je nivo same ulice. Odradili su trotoar koji nikada tu nije postojao na ulazu ovde i odradili su ovaj asfalt ovde. Znači, voda nema, znači sama zgrada, samo to zemljište, taj potez tu, nema slivnike za atmosferske padavine. I to je bio jedini način, jer on je imao prirodni pad, tako je odrađeno, kada su same zgrade rađene, da voda ide direktno na ulicu. Međutim, samim ovim radom, voda više nema gde da ode, voda sada ide u podrume zgrada i od zdravih podruma i od zdravih skloništa mi smo sad dobili vlagu u njima. Znači, to je nešto strašno. Znači, najviše trpe stanari koji su i pretrpeli štetu. Kaže da su se obraćali nadležnima. I dobili smo obećanje da će to da se odradi. Mi ne možemo da dođemo, znači treba nam ili gondola, ili nam trebaju ribarske čizme da bismo došli do samog ulaza u zgradu, jer mi drugačije ne možemo da uđemo. Kaže da je na ovom prostoru nekada bio beton, ali ga zbog kiše više nema.